U dalekoj dolini, gde povrće živi u miru, počela je nezaboravna priča. Fol se probudio uz izlazak sunca. Srce mu je bilo puno hrabrosti i nade, a Žari, kao i obično, tražio je mudrost među stranicama znanja. A Tomato nikada nije prestajala širiti radost gde god bi išla. Odjednom, zemlja se zatresla i prijatelji su osjetili da se nešto čudno događa. Pojavila se misteriozna magla i boje doline počele su da nestaju. Fol je odlučno rekao: ne možemo stajati skrštenih ruku. Žari je počeo da razmišlja: ova magla ima svoj razlog i moramo je otkriti. Tomato se nasmejala i rekla: zajedno možemo sve. I tako počela je avantura kroz gustu šumu brokolija. Suočili su se sa jakim vetrom, ali nisu odustali. Fol je sigurno vodio put, korak po korak. Odjednom, Žari je otkrio staru mapu koja je svetlela nadom. Mapa je pokazivala ka dalekoj planini ukusa. Počelo je penjanje. Put je bio težak, ali odlučnost je bila jača. Tomato je skoro skliznula, ali se nasmejala i pretvorila strah u zabavu. Prijatelji su stigli do misteriozne pećine pune boja. Unutra pojavila se tamna kristalna sfera koja je širila maglu. Fol je hrabro stao ispred kristala. Bez straha, Žari je rekao: ako se udružimo, možemo je zaustaviti. Tomato je uzviknula sa entuzijazmom: hajde! Njihove snage su se spojile. Zelena, narandžasta i crvena svetlost. Kristal je počeo da se transformiše iz tame u svetlost. Magla je nestajala, a život se vratio u dolinu. Boje su se vratile i osmesi su se pojavili svuda. Tomato je poskočila od radosti. Uspeli su! Žari se ponosno osmehnuo, jer i rad zajedno prave čuda. Fol je zahvalio svojim prijateljima. Hrabrost nije potpuna bez prijatelja. Cela dolina je proslavila povratak mira. Svetla, boje i smeh svuda oko njih. 3 heroja su stajala zajedno, posmatrajući plod svog zajedništva. Sedeli su mirno, gledajući u nebo. Tomato je rekla sa srećom: avantura je lepša sa prijateljima. Sva trojica su se smejala zajedno. Iz srca zvezde su svetlele iznad doline. Dolina je ponovo bila sigurna, lepša nego ikad. Heroji su obećali da će je uvek štititi. Vratili se kući i srca su im bila mirna. Povrće oko njih se smeškalo u znak zahvalnosti. I tako, avantura 3 heroja je završila, ali prijateljstvo nikada ne prestaje.